Dakle, noć je pokvarila planove. Maja Nikolić krenula je na noćno kupanje sa ekipom Ekskluziva u želji da napravi parodiju na spot za pesmu Drunk in Love koju izvodi Beyoncé Knowles. Na kraju se zaustavila samo na valjanju u pesku. Zatekli smo pevačicu Maju Nikolić na jednoj napuštenoj plaži na Crnogorskom primorju i to ni manje ni više nego u društvu misterioznog muškarca. Ja sam večeras došla na plažu sa Mozartom i stvarno sam vam dovela gospodina koji onako vrlo kulturno predstavlja svoju vrstu muzike i svoj kulturni milje, jer sam samo s njim mogla da uživam ovako, ustala se na plaži, potpuno sama, kad je ovoliko hladno. Za razliku od pojedinih političara koji obožavaju Beethovena i Chopina, Maja bira Mozarta. Mozart je definitivno pravi muškarac i žao mi je što nisam rođena u njegovo vreme, jer sam ja jedna jako romantična žena, iako to možda tako ne izgleda, jer to novinari sasvim drugačije prikazuju, ali svi ljudi koji me poznaju znaju zapravo kako je Maja, kako je Maja, prava Maja Nikolić. Prema tome, Mozart... Možda bih više volila da sam rođena u vreme onih pravih krstaša, kada su žene čekale pisma i po 6, 7, 8 meseci da im donesu. Ja više volim te pisane poruke. Danas pošleš poruku i u roku od par sekundi stigne na neki drugi kontinent. To se meni ne dopada. Ja više volim pisanu reč, volim da pišem ćirilicom. Ove scene nas su podsjetile na spot Drunk in Love, čuvene Beyoncé Knowles. Obema je zajedničko da postavljaju standarde. Ja sam neko ko mnogo voli da peva, zato sam i ovde. Večeras imamo nastup u diskoteci Opera na Jazu i dovela sam svog misterioznog pratioca, gospodina Mozarta, da ne bude da je Maja Nikolić došla sama. A ti hladan kao stena, a ja naivna, bio si mi prvi, trebalo je malo vremena. Postojanje na muzičkoj sceni više od 20 godina duguje isključivo blistavom umu. Ona kaže da sam lagala i da te nikad nisam volela, ma ko je žena ta? Ko je sad ona? Ja ne znam ko je dovoljno kreativan kao ja da... U svakom trenutku se seti neke lucidne ideje. Pa ko bi Mozarta doveo na plažu? Mislim, ja mislim da se on prevrće u grobu, da ga jedna Maja Nikolić šeta u posle ponoći ovde po Budvi. On čovjek ne zna gde je Budva. Pitali smo se kako popularno i nišliki polazi za rukom da puni klubove, a da istovremeno ne razočara svoje korene. Moram da eksperimentišem da bi kao i svi ostali opstala, a da opet koketiram sa polukvalitetom, što znači etno pop, ali opet ne turbo folk. Što znači Maja,
ali ipak Maja 21. veka. Znači da Srbija i dalje može da neguje svoj pravi zvuk, da dalje možemo pevati prave srpske pesme kao što su Kosovski Božuri, kao što su Vidovdan i Đurđevdan, kao što su fantastična pesma Beograd i da i dalje imamo fantastične pevače, čak, evo pogledajte Oluja, pa ovo samo ja mogu, samo mi fali još daska za jahanje talasa i da potpišem neki ugovor ovde sa Arapima i eto, rešili smo sve probleme sa Srbijom. Mlada sam, a tužna, bila sam jaka, bila sam carica, ma nisam ružna. Majine veštine naterale su nas da pomislimo da bi bila dobar diplomata. Obožavam da radim sa mojim partnerima, poslovnim partnerima Nemcima, volim da radim sa Rusima, su naša braća i Rusima uvek dajem prvo mesto. Objasnila nam je i zbog čega. Bez braće Rusa teško da možemo da opstanemo u ovoj globalnoj situaciji. Oni su tu bili kad god nam je trebalo, a i kad nam nije trebalo. I uvek imaju upliva u celu svetsku situaciju i prosto diktiraju tempo ove krize na neki način. Tako da ja prosto verujem da će i Gospoda nam pomogne da nam se Kosovo vrati na pravi način, a ako ne Putin, odnosno Gospod preko Putina, biće to neki Rus, neki čovek plave krvi, ruske ili srpske krvi. Kad kažem plave, za mene plavu krvi imaju samo oni pravi junaci, oni Srbi od ranije, od pre 10-15 vekova, kada nije bilo kompromisa sa đavolom, kada nismo prodavali zemlju za koru hleba, kada se nismo prosto saginjali neprijateljima i krivo mi je što prolazimo kroz ove krize. I ja prolazim kao majka, samohrana majka dvoje dece. Oduzeli su mi dete, ali ja to dostojanstveno trpim i nisam ovde da uživam i uveče ne radim intervju da bih uživala. U suprotnom bi bio tu neki živi Mozart, a ne ovaj koji je umro pre 100 vekova. Sa političkih tema vratili smo se na show biznis. Šta znači show biznis u Srbiji? Žuta štampa, žuta estrada, javna prostitucija ili sakrivena prostitucija pod velom žute štampe koja se radi vrlo javno, a polujavno. U stvari svi se znamo, niko ništa ne zna. Prema tome, to nije Maja Nikolić. Pre nego što smo se sa njom zaputili u diskoteku gde je nastupala, zanimalo nas je da li planira da novac investira u kupovinu nekretnine u Crnoj Gori. Mi smo jedan narod, ja prosto pripadam ovde i moj sin je po tati Crnogorac, odnosno Srbin, ja to ne odvajam. Kako mogu manastir Ostrog da odvojim od Srbije, prosto, to je srce Srbije. I ovaj, kupovati za svoju decu, unuke, na ovakvim svetim mestima, meni je Crna Gora jedna mala država, kao i Srbija koja može da bude mala država, veliki Monako ili veliki Kan i Monte Carlo sa velikim standardom. Prema tome, verujem i u bolju Crnu Goru i u bolju Srbiju. Kao Monte Carlo, Sija Montenegro, Brodu Marini. Sa plaže Novog Monte Carla zaputili smo se u diskoteku gde je pevačica atmosferu dovela do usijanja, a brojni muški pogledi nisu se spuštali sa nje čitave noći.